Da, ce le tu vidi? Jasno. I te si zgodan. Kako može tak primiti jasno po noći? Jeste, vi česte tako. Prvo, vidno, eventualno. Jako se smeđe. Ajde, veto, fest. Vaki, oni ga vaki, oni Дайте яйца. Sandra, to je gust, dok se zgorim da svi ljudi u kuli pečeju jaj. Evo, više. Ja pa ne mislim da nije cijelo se, ali moj še. A sad me sidiše lika dok se ja s tobom spominam. I ti? To je selo koje sam se ja vjenčala. Da. Mislim da sam te prepeljala kroz to selo prepelicu, tamo nisam ti kazala da sam se vjenčala. Ja reći, ti razpravljam. Ovo je palčinke pače. Ti ne ležeren. Pa ne, znam da moram pošak ove. Dobri, ne, ti smo tu šestni put. Da, spratno stavimo. Ne, može. Ne, može. Ne, može. Vidiš me kako si se najela, kako nemaš biti sati. Vidiš kako nam mali tepala mu. Kaži mu jezika, jezika mu kaži. Tako je to. To mi je premalo. Da čega, ti imam ja pivsku flašu, jer sam mama uslugirala.